Starleta raspalila rafalnu paljbu po bivšem dečku i njegovoj trudnoj verenici. Aleksandra Nikolić oprostila je Filipu Caru sve prevare, ružne reči i nepromišljenje postupke, kojima se ogrešio o nju. Pa je prešla da živi u Crkvenicu. Ona pokušava da pronađe mir koji je sada neophodan. Međutim, Maja Marinković tvrdi da se njihov život ništa nije promijenio. Dok Filip izlazi i vara sa kim stigne, Aleks ga kući trudna čeka. Ja mislim da je to prava ljubav. Oni su rođeni jedno za drugo. Ne šalim se kada to kažem, ona je reality jadnica. Ona ti devojka koja će da sedi kod kuće dok se on kurva. Pa kada se vrati, ona će mu oprostiti. Pa ko ne bi voleo takvu ženu? Priča u emisiji kako ju je tukao, kako je maltretirao, kako se drogirao i onda se pomire. Pa ko je to lud? Maja je kriva što je on njoj slao poruke. Što je on slao meni poruke, ako je srećan sa svojom verenicom. Ja sam ga iskulirala kada me je zvao da idem u njegov seo. Ali uvek imaš devojke čiviluk. Navikle su verovatno to na poziv, govorila je Maja pa dodala. Toliko su u mulju, satkani su od laži i prevare. Oni su rođeni jedno za drugo, ali me ne ugrožavaju. Dok oni prose na TikToku, ja putujem. Mislim, ne razumem. Okačiš prsluk koji košta 2000 eura da bi ti fanovi kupili. Pa kako vas nije sramota? Ja koja sam žena, to sebi ne bih dopustila u životu, zaključila je Maja.